Popularna učesnica iz osme sezone Milijana Božić tokom sinoćne emisije Upoznajte parove otvoreno je pokazala animozitet prema takmičarki Dragani Mirković. Ona je pred svima rekla kako je čula da Srboljub iza leđa ogovara svoju sadašnju djevojku Draganu. Navodno, Srba je nezadovoljan jer Dragana na nogama ima jako puno celulita. Milijana je upitala Draganu za komentar, a svi su primijetili da ima nešto protiv nje. Srba je odmah upitao, zašto si ljubomorna na Draganu? Mnogi će naravno pomisliti da Milijani jednostavno i nedostaje da bude u centru pažnje kao što je bila u osmoj sezoni, ali i u sedmoj kada je bila u vezi sa Milojkom. Da li će ona tu svoju glad za pažnjom ponovo nadoknaditi tako što uđe u devetu sezonu, ostaje nam naravno da vidimo.